Ono što sledi jeste priča o čoveku koji je nastupio, i sa čovekom, nastupio na otvaranju 36. Beogradskog jazz festivala 16. decembra prošle godine, dakle u jeku epidemije i to u velikoj sali Doma omladine Beograda. Jedna od retkih manifestacija koja je održana i to pod sloganom koji je potpuno fantastičan i u skladu sa situacijom, Jazzistance, nešto što se rimuje sa distance. Publika je imala priliku da sluša kompozicije jednog savremenog evropskog džeza koji je bio obojen tako i nekim balkanskim tonovima, a sve zahvaljujući jednom Nišliji. Mi smo preponosni na njega što ga poznajemo, još ponosniji, a zbog čega? Zato što je najbolji na svetu, Nenad Vasilić. Dobar dan. Zdravo. Dobrodošao, Nenade. Drago mi je da se srećemo ponovo. Tako je. Imali smo priliku da razgovaramo tokom ove pandemije, ne znam koliko puta, možda samo jedno, možda... Čuli smo se iz Beča, tako je. Iz Beča, da, pa smo imali ono, kako se to kaže, informaciju iz prve ruke kako Beč doživljava lockdown, pošto je ovde lockdown, tako znamo mi da budemo malo i nadžije. Jeste, jeste. Bečlije su ipak bile malo disciplinovanije od nas i sad ne znam ko je tu bio u pravu, da li oni, da li mi. Ono što mene interesuje, ne korona, nego muzika. Odlično. Muzika je nešto što je hranilo dušu svih nas sve ove vreme. Evo, rekla sam već da smo počeli da trošimo 14. mesec epidemije. Tako je, tako je. Pa, drago mi je da ne želiš da pričaš o koroni, pre svega. Zato što je to stvarno svakodnevna tema, bilo u kafani, bilo na televiziji, u studiju, kod kuće, gde god. Svi pričamo samo o tome što je i razumljivo. Spopalo nas je, napalo nas je. Nije nam lako. Borimo se. Borimo se, baš tako. A ono što je možda interesantnije u celoj priči meni je naravno muzika, ali prvenstveno to da je svako od nas na neki način morao da preispita svoje stavove u celoj ovoj priči, u ovoj situaciji, da vidi možda šta je u stvari najbolje, kako dalje, kako uopšte njegov život dalje i sve to zajedno. Tako da sam ja na brzinu ponovo shvatio da je najbolje da svako, u mom slučaju, svako radi svoj posao, najbolje što može, da je to jedini način da se doprinese ovoj celoj situaciji, da nekako isplivamo, da nekako, kako kažem, prođemo kroz ovo sa najboljim damage kontrolom, sa najmanje štete. Meni se čini da sam tu rečenicu čula i ono kad smo se čuli putem Skype-a. Moguće, moguće. I to je ono što želim da skrenem pažnju, da kažem ljudima da smo mi zaista iskreni kad nastupamo javno. Da, apsolutno, apsolutno. Ja mislim da čak i oni neki muzičari, umetnici, voditelji koji možda i nemaju neke simpatije u javnosti, ja mislim da niko ne fejkuje dok radi ovaj posao. To je prosto nemoguće. Teško je opstati. Ono što je bilo na ovom jazz festivalu u Beogradu krajem prošle godine, to je bio vaš prvi nastup. To je bio, da, moram da pomenem, Marko Živadinović, harmonika, tako? Romed Hofgartner, saksofon i neki drugi duvački. Si učila nemački u školi, ja? Moram da učim nemački, sestričina me uči. Ona uči i srpski i nemački, a ja moram i nemački. Doduše, ponekad uhvatim sebe pa kažem, trebalo bi i srpski da obnovim. To je bio trio kojim se priključuje i gudački kvartet. Ja mislim da ćemo baš u ovoj numeri koju sada gledamo, ja ne znam koju sam numeru izabrala da ilustruje ovaj naš razgovor. I to je bio sastav koji se zove Bass Strings. Prvi put pred domaćom publikom. Sa tim sastavom, da. Inače, ovako, da, imali smo već prilike, naravno. Ali to je jedan projekat koji sam ja smislio za proslavu 20 godina karijere u Beču, koji sam imao, sad više ne znam ni koje godine, 2019. valjda. 2019. Jel' tako? 2019. Ovo se desilo 2020. prošle godine, decembra. 2019. smo imali par koncerta u Gracu, u Beču, u ORF-u, to je njihov, kao našo, RTS, državni radio, televizija. Porgy i Bess, to je njihov najveći klub tamo i tako dalje, tako da su nas fino ugostili.
Međutim, ja sam kontao da se sad ponovo pojavljujem sa triom, nije loše naravno, to je moj ono home band, da ga tako nazovem, znači to su ljudi sa kojima radim, ali sam volao da ujedno i nekako dam neki hint ljudima, da im dam neki predukus toga što spremam za nadalje, a i da jednostavno proširim malo tu priču, tako da sam tu počeo da pišem aranžmane za gudački kvartet koji bi priključio triju. I taj projekat sam nazvao Bass and Strings, pošto strings na engleskom znači gudači. To nije sad nikakva enigma, nego to bi značilo na našem jeziku bas i gudači. Eto, prosto. Ali pošto se projekat desio tamo, onda smo to odradili tako, odsvirali par koncerata, svima se to jako dopalo, jer je to ujedno i spoj i klasike, i džeza, i narodne muzike. Kroz njih sam ja uspeo da nekako iznesem malo i duhovne naše muzike, što je meni još draže, to je korak dalje. I onda kad smo razgovarali sa Beogradskim jazz festivalom oko nastupa 2020. Imali smo dve opcije. Prva je bila da radimo taj program najnoviji koji spremam sa Big Bandom, RTS-a. I dogovorili smo se da to bude tako, međutim zbog ove epidemije, zbog pandemije i svega, RTS-u je kompletno, znači oni su dobili svi zabranu nastupanja, svi muzičari sa RTS-a, tako da smo onda brže bolje ovaj projekat Bass and Strings, koji je svima bio jako drag i ono, bilo nam je drago da radimo s njim. Skupili smo devojke iz Beograda, pošto nismo mogli baš svi da putujemo iz Beča, tako da je trio došao iz Beča, a gudači su bili iz Beograda. Beograđanke, u stvari. Tako je, to je Wonder Strings Quartet, super devojke, brazbile su za jednu probu sve, ono, bilo je zadovoljstvo. Pa kad smo muzikalna nacija. Jeste, stvarno, ja sam to razmišljao baš, da. Rekao, kako ovo ide ovako s jednom probom kod nas, ovo probamo po 10 puta i ništa. Dobro, ono što jeste, ajde kažemo, za sve ove godine rada, rezultat neki, to su brojni nastupi u belom svetu, ali i koliko je to albuma? 11, 12? Pa sad je umeđu vremenu već 12 albuma, pošto eto, taj jedan nam je izašao sad, ta kompilacija je izašla oktobra, u stvari ne, decembra takođe, decembra 2020. Da, mislim baš u vreme kad je... Pomešali su mi se datumi već gotovo. Pa nema meni 2020. kao da nije ni bila, apsolutno. Ono kad smo se čuli preko Skype-a, meni je to kao prekjuče. Nulta godina, da. Nulta godina, da. I ovaj, da, 2020. decembra je izašla ta kompilacija za Galileo, klasično nemački Galileo za koji radim, ali ono što je super novost da taj isti album izlazi za PGP RTS sad, pa ja mislim maja meseca bi trebalo, najkasnije do 15. maja. Baš uskoro. Tako je, tako da čekamo taj album u štampi, javili su mi, već sam dobio i džingl za reklamu, tako da trebalo bi da ide uskoro. Super. Očekujem na Facebook profilu taj džingl za reklamu da čujemo šta ćemo, odnosno da se upoznamo sa onim šta ćemo slušati u stvari. Ono što je fascinantno, to jeste taj mešavina tog evropskog džeza, te balkanske muzike, ja ne znam, to je nešto što... na šta ne može da se ostane imun, da se samo čuje i doviđenja. Ono što je mene fasciniralo jeste to da jedna, kako sam ja shvatala nekada Austriju, hladna zemlja, ume da prepozna upravo to nešto što ima naš Balkan. Je li to prednost u odnosu na sve ostale? Pa kako da ne? To je kao dete koje živi u inostranstvu, pa priča i svoj maternji jezik. To je znači prosto jedan bonus, plus poen. Ako čovjek ume to da nosi, ako ne krije to, nego onako sa ponosom ističe tu svoju različitost, taj svoj background, korene svoje, onda to i tekako prednost u odnosu na sve ostale koji se bave tim poslom u muzici. A pogotovo za nas koji dolazimo sa ovakvog jednog područja koji ima ovakvu muziku i to kriti... Ovakve muzičare koji na jednu probu skapiraju sve. Sad, ono, kriti to, to je skoro pa greh. A isto kao i sa našom duhovnom, meni je žao što je taj blagoslov crkve negde izostao da ta naša muzika sme da se svira instrumentalno. Pa je nema mnogo u instrumentalnom obliku, ali evo sad se vidim sa svih strana pojavljaju i u instrumentalnom obliku, jer obično je naša duhovna muzika samo pevana. Vokal, ljudski glas se smatra nekim idealom
i zvuka u muzici, tako da kao svaki instrument je degradacija toga. Međutim, vidim da ljudi na svoju ruku ili sa nekim polublagoslovima sad počinju da se bave time i meni to onako, to mi je drago. Jer mislim da je to još dodatno šlag na tortu na tu našu folklornu muziku koja je već fantastična. A duhovna muzika nam je još lepša. Kako nije. Kad pominješ duhovnu muziku, evo ja ću gledalcima da otkrijem, neću reći šta, ali negde za kraj emisije ostavili smo deo nastupa sa prošlogodišnjeg džez festivala u Beogradu, 36. po redu. Od prošle godine, kao redovni profesor, imenovan i za šefa katedre, da ja ne pogrešim, za kontrabas na Džez institut Berlin, pri Berlinskom univerzitetu. Sve si pogodila. Sve znam. Sve si pogodila. Sve sam ti pokrala. To je onako, to ide, ta titula ide, to traje, traje na Nemačkoj, imaš oni kako ima one kovanice, pa dok pročita čovjeka, ništa nisi izostavila, sve je tu. Jeste, to je... Ti znaš da sam ja dolazio i kod tebe, najavljivali smo stalno te letnje školice ovde koje smo radili u Nišu. Da, bilo je radionica i hoće li ih biti, samo da pitam onako digresiju. Pa mislim da ovog leta teško, zbog ove cele situacije, prosto ne znam kakve bi mere morali da koristimo i to da ne smorimo tu decu previše. Da li smemo da se skupljamo, da li ne. Ako bude bilo prilike, ja ne bežim od toga, meni je to uvek zadovoljstvo. Ali vidjet ćemo da li će sve to da se desi. Kao što rekao, znači, kod tebe sam dolazio i kod ovde najavljivali te naše letnje škole džeza i to uvek sve išlo kako treba. Umeđu vremenu sam i u Americi predavao na ovom Kalifornijskom konzervatorijumu i tako dalje i tako dalje. I kao da sam prizvao negde taj... Berlin. Taj Berlin, da. To je bilo onako... više na nagovor moje ćerke, nisam ja nešto bio u fazonu, jer tad još nismo znali da će biti epidemija, da nećemo moći da sviramo, i to je meni raspored bio pun, tako da nešto nisam bio baš mnogo naoštren da predajem na akademiji. Međutim, ipak sam poslao tu aplikaciju, aplicirao sam u stvari za to mesto i pozvali su me, tu je bila velika konkurencija i na kraju sam dobio to mesto i postao redovni profesor na akademiji. I to je naravno super. Ono što je mene privuklo tu je to što je tu predavao jedan basista koji je stvarno svetska faca, Gregory Cohen, koga sam ja kao klinac slušao. On je mešao jevrijsku muziku sa džezom. To je meni bilo veoma interesantno. Tako da on čovjek otišao u penziju i ja sam ga negde zamenio. Što je meni onako bilo kao logično. Jako je došao neki basista koji meša neki svoj folklor sa jevrijskim džezom. Tako sam i ja to vidio i rekao, pa da, zašto da ne? Zašto? A kakve su njihove reakcije? Prosto, da li se izučava Balkan kad je muzika u pitanju? Počeće. Počeće, evo, pa dobro, imamo šefa. Ako nisu, evo sad krajnje vreme da počne. Da. Pazi, taj Balkan tinja, da tako kažem, znači, on nikada nije bio ono glavna stvar koja se dešavala tamo u džezu ili u muzici, ali je nešto što je prisutno već 20 godina u Evropi. Ljudi koji su zainteresovani za to, oni i tekako gledaju sa velikim interesovanjem, paze šta se tu radi i dešava, a ovi ostali su onako sramežljivo sad, pa da li bi smeli, pa da li je to dobro, pa da li je to dovoljno dobro i tako dalje. A ja se trudim iz petnih žila da nekako to, eto, unesem sad i u tu školu ako mogu, ali opet ne pre agresivno, da ih ne bi uplašio odmah na početku. Znaš kako kažu, tiha voda bre groni. Baš tako, baš tako. Ali vidim da se već klinci sami javljaju, već su mi se došli na prijemni ispit, ovaj jedan svira Eleno Kerko, ovi iz Berlina pojma nemaju šta im se desilo, ovaj drugi šta je dono, ajde Jano, ne... Vidim da im se sviđa to, nepravilni ritmovi, dolaze na časove. Podeljeno je pola klase, recimo, ono na foru, ja volim džez, ja hoću sviram američki džez i to je, sa njima radim to, a sa ovim ostalima koji hoće, radim i ovo ostalo, ali vidim da ovi, ono, što se kaže, kod nas dzikaju, gledaju šta sad ovi tamo, kao, mi samo džez, a oni i džez i Balkan, to ono pitanje sa početka, kao, dalje dobro. Dobro je. Od viška glava ne boli. Bo jasno. I od viška znanja i od viška muzike i svega. Rekli smo, novi album izlazi maja. Trebalo bi maja, da.
pretpostavljam da RTS sada ima neki svoj plan kako će to biti promovisano. Jesu li možda već otkrili po nešto? Pa ono što ja znam da ide po ugovoru, znači ja imam obavezu da odem do Šarenice, do jutarnjeg programa, do Hronike, to je nešto što piše već u ugovoru, tako da znam. I sad kad će to sve da bude, ja mislim da to ide od 15. maja, pošto je zbog ove korone stvarno svud haos. I insistirati sad na nekim tačnim datumima i ovo ono, mislim da nije pametno, jednostavno. Ležerno se... Ali će se uglavnom medijski promovisati? Biće medijski veoma prisutno u tom periodu, a nadalje vidjet ćemo sad da li će se desiti taj koncert sa RTS Big Bandom koji smo planirali. Trebalo bi se čujem sa ljudima iz Beogradskog festivala, pošto je to njihova produkcija. A negde je to i dalje u kući PGP-a, tako da kontam da oni će već nekako da se dogovore oko svega toga i javit će mi valjda na vreme. Valjda, bar jedan dan, ako ne više. Bar jedan dan, da se spremim malo. Dobro, hteli, ne hteli, moramo, eto, upravo zbog te korone o kojoj ne želimo da pričamo, ali hteli, ne hteli, ona je uvek prisutna. I datumi, i razna dešavanja, i uopšte da li će biti popuštanja mera, i da li će biti nastupa, kakvih promocija, programa, festivala, ko zna. Da li će svega toga biti, to sve zavisi od nje. Ono što jeste činjenica da su muzičari u Nišu utihnuli, da znam mnoge muzičare koji su, pa neću reći, počeli da padaju u depresiju. Nije to sad ta vrsta depresije, ali prosto ljudi koji su navikli da putuju, ljudi koji su navikli da nastupaju, kojima je izvor energije publika. Šta im savjetovati? Pa eto, opet ono što sam rekao na početku, nekako treba naći motivaciju i snagu, moram da dodam, jer nije lako stvarno. Stvarno nije lako. Treba naći motivaciju da čovek radi i dalje svoj posao. Na bilo koji način, kako god je to moguće. Ja vidim da odradio sam nekoliko online koncerata unazad, nešto preko klubova, nešto ovako. Uglavnom su se ljudi javljali, pa sam ja onda to preuzeo, jer inače ja sam u studiju, često u svom studiju tamo u Beču, pa odande radim i odande emitujemo stvari. Tako da vidim da je to... Da kažem, jedna kratkotrajna instant zamena za ono što radimo. Nikako neki novi pravac ili neki novi način izražavanja. Makar ja to ne vidim tako. Možda za klinca. Možda za neku novu generaciju. Vidim da su oni online, oni bulju telefone i njima je to okej. Za nas starije muzičare to definitivno ne može da bude zamena za živu svirku, za koncert, za kontakt s ljudima. To je nezamenljivo. Ono što je veoma alarmantno ovde, mogu da zamislim samo kako je to što prosto mislim da su muzičari i umetnici zaboravljeni od države jednostavno, tek tako, ostavljeni sami sebi, ostavljeni na cedilu onako, da sami o sebi vode računa. Mi tamo imamo sreće da vidim da se ljudi žale, oni smatraju da su muzičari i umetnici generalno i tamo zapostavljeni od ostalih branši, međutim to nije slučaj. Jer smo mi dobro zbrinuti tamo finansijski. Da. Ne na mesečnom nivou, ali kad bi se to što smo dobili svi bez razlike ko se čime bavi, raspodelilo na mesečni onaj dohodak neki, to bi bio neki minimalac koji je svako od nas dobio tamo, bez obzira da li je svetska zvezda ili muzičar u povoju. Jednostavno svako ko je imao prijavu samostalnog muzičara, taj je dobio države pomoć. I vidim da to ovde izostaje. Ja ne znam kako planiraju ovi ljudi da ti freelanceri, pre svega muzičari su freelanceri, oni sami zarađuju svoj lebac, sami zarađuju svoj novac, plaćaju porezi i izdržavaju svoje porodice. Žmuriti i ćutati o tome, to je, kako da kažem, to nije lepo. Još nema rešenja za njih i to predugo traje, to traženje rešenja i nekako smo se lakše izborili sa nezaposlenima, kako njima pomoći, a nismo našli rešenje za muzičare. Ja ne znam ko sluša sve ovo i tako dalje, ali ovo bi moglo stvarno da bude apel na to da ako se neko pita ovde, ja ne znam ko se pita u gradu ili na državnom nivou. To je sve na državnom nivou ovde. Pričat ćemo onda i na državnim televizijama o tome, šta da se radi. Pa morat ćemo. Morat ćemo, zato što mislim da nije u redu da se ljudi prosto ostave na cedilu i da eto to tako prođe, pa kod koji mili moj, jer to definitivno ima uticaj i na zdravlje, na mentalno zdravlje, na egzistenciju porodica tih ljudi.
kako ne. To nije šala. Kako ne. Ništa, čekamo nastup na nekim državnim televizijama, s obzirom da je promocija na pomolu, možda bi bila zgodna prilika da se i u Šarenici, zašto ne, ona se i tekako gleda i kaže koja je reč o tome, jer čini mi se da smo neke primere za različite stvari tokom prethodnih godinu dana prepisali od drugih. Nešto smo opet na svoju ruku, ali kako da, uvek nam muzičari trebaju. Uvek. Pa da, uvek pođe prvo od nas. Prvo što se desilo i tamo, to moram da kažem, stvarno, nije sad, to nema veze sa Srbijom. Prvo što se desilo tamo je to da ono, kad su javili da je korona u ponedeljak, utorak su nam javili da, meni javili da mi je 30 koncerta otkazano. Da. Mislim, to nije ništa novo, tako da to znamo sve to. Ali je i dugo tamo isto nismo imali nikakvu pomoć. Mesecima već je počelo da bude onako malo, ok, šta ćemo sad? Međutim, onda su shvatili da moraju nešto. Tako da, ok, eto, neka bude ova jedna pauza od godinu i nešto dana za ove muzičare naše ovde, neka bude to samo pauza pred nešto što će tek da se desi. Lepo. Nešto lepo, malo. Pa, u suštini, kad nam budu rekli odjavljujemo epidemiju, pa mi ćemo slaviti, a kako bez muzičara? Tako je. Prvo što ćemo zvati muzičara. Makar to. Nenade, mnogo hvala. Mnogo sreće s ovim novim albumom. Ja držim palčeve da se desi i koncert sa Big Bandom, jer znam da ćemo imati priliku da, ako ne direktno, barem odloženo, uživamo u toj muzici. A za kraj, budući da nam je, da nam u susret ide Vaskrs, silno sam se obradovala kada sam videla da ste baš na ovom 36. festivalu u Beogradu prošle godine izveli Hristos Anesti, pa sam ja taj deo izvukla i to je poklon Nenada Vasilića i naše male ekipe koja je realizovala ovo Bela mi popodne za vas. Nenade, još jednom puno hvala.